Zdravo. Što pišeš taj tekst, imaš tu taj mikrofon pred izima, pričaj. Dobro, nemoj. Zašto sam te iznervirala? Kako ona piše? Pa zašto? Pa brišem i ja cipele. Kad god uđem u kuću, ja brišem cipele. Ni meni nije simpatično, ali brišem. To je, jebi ga, pseća kaka ima period poluraspadanja 48 sati. A osiromašeni uranijom koliko, to ni ne znaš. Kako ništa ne možeš? Kako ništa ne možeš? Možeš makar da budeš svesna toga šta pada s neba i čime nas struju. Svesno ili nesvesno, baš me briga. Dobro, boleštine, od toga možeš dobiješ samo gliste, koje će da se očiste dok trepneš, razumeš ti mene. Ja još nijedan put nisam videla na mrežama SMS, pošaljite poruku na taj broj, dete mi zgazilo u kaku, dobilo gliste, nego ima leukemiju od osiromašenog uranijuma i tako neke slične pizdarije. Da, svako neko nekad pretera, a ja uvek. Ideš na blok.